I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Današnja tema droga, drogiranje, fiksanje i neko moje mišljenje o svemu tome. Ljudi koriste droge hiljadama godina, bilo u medicinske svrhe ili u duhovnim ritualima, međutim danas mnogi od tih supstanci nisu legalne. Pitanje je zašto? Zašto su određene supstance postale ilegalne u gotovo svim zemljama? Razlozi su složeni i povezani sa zdravljem, društvenim poretkom, političkom moći i ekonomskim interesima. Hajde da istražimo glavne faktore. Istorija zakona o drogama datira još iz ranog 20. veka, pre toga mnoge supstance koje danas smatramo zabranjenim poput opijuma, kokaina i kanabisa bile su legalne i široko dostupne. Međutim, kako su se društva industrializovala, obrasci upotrebe droge su se promenili. Na primjer, u Sjedinjenim Američkim Državama opijum je postao popularan posle građanskog rata, a morfijum je bio široko korišćen. Do kraja 19. i početka 20. veka pojavili su se ozbiljni problemi sa zavišnošću, porastom kriminala i destabilizujućim efektima ovih supstanci. Godine 1909. SAD su organizovale Šangajsku konferenciju o opijumu, jednu od prvih međunarodnih inicijativa za kontrolu droga. Ovo je dovelo do usvajanja zakona o porezu na narkotike 1914. godine, kojim su kokain i proizvodi od opijuma postali ilegalni. Jedan od glavnih razloga zašto su droge ilegalne su njihovi štetni efekti na zdravlje. Mnoge ilegalne droge poput heroina, metafetamina i kokaina izazivaju jaku zavisnost. Dugotrajna upotreba može dovesti do ozbiljnih zdravstvenih problema kao što su oštećenje mozga, bolesti srca i mentalni poremećaji. Vlade tvrde da ilegalizacija ovih supstanci pomaže u zaštiti građana od ovih opasnosti. Zapravo to nije tako. Bukvalno pored raznoraznih zakona, kazni, zatvorskih kazni, svega živoga, ljudi se i dalje drogiraju i to je ozbiljan problem gde zaista ako u 21. veku odlučite da se drogirate, nešto s vama opasno nije u redu, ali posle ćemo o toj temi. Pored toga, brzi razvoj sintetičkih droga kao što je fentanil povećao je stopu predoziranja poslednjih godina. Kriza opioida u mnogim zemljama, posebno u SAD, izazvala je pooštravanje regulacije kako bi se sprečili dalji negativni efekti na pojedince i zajednice, ali to nije imalo nekog velikog uticaja. Bukvalno mislim da kogo gleda ovaj video sad zna jednog lika kog može da pozove i da mu nabavi šta god. Tako da zaista, makar kod nas, a i u ostalim zemljama to postaje jak problem, ali negde se i mere otklanjaju, kao na primjer recimo u Nemačkoj gde od ove godine, od maja ove godine možete legalno da pušite travu, da konzumirate marihuanu, hašiš, tako da ajmo u Nemačku, šta ja vam kažem. Jedan od ključnih razloga za zabranu droga je veza između droge i kriminala. Vlade se plaše da bi legalizacija određenih supstanci mogla dovesti do povećanja društvene nestabilnosti, većih stopa kriminala i urušavanja društvenog poretka. Na primjer, trgovina drogom često je povezana sa nasilnim kriminalom, aktivnostima bandi i korupcijom. Takođe, postoji širi argument da zloupotreba droga doprinosi ekonomskoj neefikasnosti. Iako 2009. usled totalnog ekonomskog pada, većinski novac koji je održao SAD je bio drug money, što bi oni rekli, tako da nije bilo droge i dilovanja droge SAD, teško da bi preživjela rane 2010. po pitanju neke ekonomske stabilnosti, koje naravno nije bilo, ali taj novac im je dosta poprimogao da oni stanu na noge. Zavisnost od droga može dovesti do nezaposlenosti, raspada porodice i povećanja troškova zdravstvenih sistema. Zbog toga mnoge vlade smatraju da je zabrana droga način da se očuvaju društvena i ekonomska stabilnost. Iako zapravo neke zemlje nekada čak sarađuju s kriminalcima i tu drogu šalju dalje. Zaista to su neke onako više i teorije, ali neko moje mišljenje da ne možete vi sad baš da prenosite tone i tone kokaina koje kad nekad čujemo na televiziji bez neke pomoći države, infrastrukture i čega već ne. A što se tiče toga da droge kvare, ajde pričat ćemo recimo o marihuani, kokainu i heroinu. Ako realno pušite travu, moje mišljenje da sranje, da loše, da nemojte to raditi, jer zaista postoje ljudi koji su to pre vas probali i sve što će vam se desiti u životu neko je već uradio. Tako da moje neko iskreno mišljenje o tome, nemojte probati. Imate na internetu gomilu slika, gomilu članaka naučnih, proverenih u tome, neće vam biti ništa od jedne upotrebe, ali
to može dovesti ka nekim kasnijim poremećima koji se neće desiti za godinu dana, za mjesec dana, nego za 20 godina, na primjer. A često klinci i mlađi ljudi ne razmišljaju unapred 20 godina, nego razmišljam unapred nedelju dana, 5 dana, sutra, lupam, hoću izvedem ribu na ručak ili idem na faks ili da snimim video. Ne razmišljam za 20 godina da li će mozak da mi bude kaša ili ću da budem u nekoj vinkli. Tako da, ne znam šta bih vam rekao, ali da je loše, loše je. Osim zdravstvenih i bezbednostnih razloga, legalnost droge oblikovana je i političkim i ekonomskim faktorima. Kroz istoriju zakoni o drogama često su korišćeni za kontrolu određenih populacija. Na primjer, u ranom 20. veku zakoni o opijumu u SAD su ciljali kineske imigrantske zajednice, dok su zakoni o marihuani nesrazmjerno pogađali Meksikance i Afroamerikance, u principu Hispano i Crnce, to je ta neka etnička grupa. Pored toga, farmaceutska industrija ima veliki utjecaj na politiku droga. Mnoge legalne droge poput opioida na recept proizvode i plasiraju velike farmaceutske kompanije, što postavlja pitanje o neujednačenom tretmanu različitih supstanci. Zašto su neke droge poput alkohola i duvana legalne, dok druge nisu? Odgovor često leži u ekonomskim interesima. Legalizuj, ne legalizuj, da li je dobro, da li nije, i zaista ta debata o legalizaciji u posljednjih nekoliko godina razgovara se onako, bukvalno u skoro svim zemljama. Neke zemlje i američke savezne države su počeli da legalizuju ili dekriminalizuju supstance kao što je marihuana, uz argument da zabrana stvara više štete nego koristi, što je zapravo se pokazalo tačnim. Godina je, ne znam, ne bih da vas lažem, ali to su rane 20. godine 20. veka i američka država uvodi prohibiciju na alkohol. U principu zabranjuje vam da pijete alkohol. A Amerikanci, kakvi su alkoholičari, budu u fazonu čekaj bato, pa nećeš ti meni je zabraniš da ja pijem alkohol, i odlučuju se da organizuju ilegalne žurke na kojima se nalazi alkohol, kriminal cveta, sve u fulu. Al Capone postaje jedan od najvećih kriminalaca u Americi, sve zbog prohibicije alkohola. I samim time sada Amerika uviđa da ako to isto rade, a to isto rade već dobrih 60 godina za marihuanu i ostale droge, i zbog toga su odlučili da legalizuju marihuanu. Sada da li će legalizovati sve ostalo, nisam siguran. Zaista mislim da bi to bilo malo povuci potegni, nenormalno da imate heroin da kupite na trafici ili u prodavnici, ali zaista ne znam. Zagovornici legalizacije veruju da regulacija tržišta droga može smanjiti kriminal, obezbediti bolji tretman za zavisnike i doneti prihode od poreza, što jest tačno, ali u neku ruku, ako je već bilo toliko zabranjeno i sva ta priča o tome kako je to loše i ovo i ono, zašto ga sad prodajete? Zaista vole Amerikanci tako malo da okrenu priču. Recimo 50. godina i 60. godina je bilo normalno da se cigare puše. Danas u Americi imate manje od 7% pušača iznad 20 godina, što je zaista neverovatno. Poslednjih 20 godina njihovi procenti samo opadaju, dok mi ovde u Srbiji počnemo pušimo u 8. razredu, što je baš kritično, ali dobro, nismo tu da pričamo o ostalim drogama, ovde smo da pričamo o alkoholu, cigarama, šalim se, pričamo o marihuani, kokainu i heroinu. Međutim, kritičari smatraju da bi legalizacija mogla dovesti do šireg raspona zavisnosti i podrivanja javnih zdravstvenih napora. Debata se nastavlja dok društvo traže ravnotežu između ličnih sloboda i javne bezbednosti. To je u principu ono što vam pričam. Zaista, ako budete mogli, ako se to desi, da vi odete i kupite heroin, da sednete za kola i pukne vas tripčina i zakucate se u vrtić, ko je onda tu kriv, razumeš? Tako da, moje neko mišljenje da se legalizuju neke manje opasne droge, kao recimo marihuana, to je okej. Ali neke znatno jače, ipak ne. I dakle, na kraju, zašto su droge ilegalne? Zašto nas kao decu uče da je to jako strašno, da je opasno, da ja kad sam recimo bio klinac imao sam konstantan trip da doći narkoman, izbušće me iglom i postaću narkoman. Narkoman će me pipnuti i ja ću da budem ceo život narkoman. I
razlozi su mnogobrojni, zaista mnogo stvari treba da se kaže, ne bih trebao pravim video od 10 minuta, trebao bih pravim video od 5 godina da bi mogao makar delić ove kompleksne situacije i interesantne stvari da kažem, ali evo nekih razloga. Brige za zdravlje, sprečavanje kriminala, politička kontrola, ekonomski interesi i zaista sa tom pričom vešto političari uspevaju da tu malo podrivaju strasti i onako bace rovca, što se kaže, za drogu, i onda imate jednu stranu koja je strogo protiv, imate jednu stranu koja je strogo hoćemo legalno, a onda ta strana što je protiv optuži ove da su ludaci, narkomani i tako dalje, onda ovi optuže da su ovi pičke i tako dalje i tako dalje. I zaista ovo pitanje mnogo podela, ne znam odgovor, ne znam zašto su droge ilegalne. Moje neko mišljenje, da, ove neke teže droge trebaju ostati ilegalne, ove neke koje su lakšeg tipa trebaju postati legalne. Ne kažem da imamo Amsterdam ovde u Srbiji, ne, ali dajte možda neki delić, ne znam. Ili, ako ništa, onda pooštravati što više zakone, a ne da imamo situacije kao što su Jovanjica, ne znam, Darko Šarić i tako dalje i tako dalje. Tako da u principu to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu, malo kraći video, ali uskoro kreće ludilo. Sa ovim videom zatvaram jedan krug ovako nasumičnih videa bez nekog cilja, nekog gameplaya, nečega. Ovo su više neke teme koje su mi onako iskakale i razmišljao sam dosta o njima i odlučio sam da napravim neki video, neku moju probu, tako, čisto da vidim kako mi to leži. Zahvalio bih se svima koji ste stigli do ovde, bacite like, share, subscribe, a mi se vidimo u novom i sledećem videu. Do tada, jedan veliki pozdrav!